Ha, igraju fudbal kao ja. Danju, noću, kako treba hoću, igrajmo se. Dobro iz Jurice, igrajmo se. Možda plesu da zasvim treba se. Igrajmo se. Može da šutiraš. Igrajmo se. Spretno da skok šut treniraš. Igrajmo se. Kada na kraj srca si, odmah brzo ustani. Svakom treba malo vremena da igra se. Sladak umor tek kad osjetiš, nasmej se. Sve drugare svoje okupi, raduj se. Sad je došlo vreme konačno da poigramo se. Igrajmo se. Igraj se, žmurke ti. Igrajmo se. Bolji strelac postani. Igrajmo se. Možeš u golmane. Igrajmo se. Sada stoj, onda opet se. Igrajmo se.